Aj Syna i Svetoga Duha, današnje evanđelje, braći i sestre, govori o veri. Ali ne samo i ovaj današnji odeljak koji smo danas čuli, nego celo sveto evanđelje govori o veri. Prožeto je vera. I kao što sam i ranije govorio, ceo život naš prožet je vera. Bez obzira da li čovek u Boga verovao ili ne verovao, i ma u Boga čovek verovao ili ni u šta ne verovao, ne može život ljudski biti postojati bez vere. Jer verom mi živimo, kao što kaže apostol u poslanici, da verom hodimo, a ne gledamo. Jer legajući uveče, mi verujemo da ćemo ujutru ustati. Ustavši ujutru, mi verujemo da ćemo doživeti veče i uraditi u toku dana sve ono što smo zamislili. I niko ne može reći da ne veruje. Ma koliko se trudio uporno da to kaže, ma koliko govorio da je ateista, ili samo antiteista. Tako u današnjem evanđelju Gospod nam je pokazao silu vere. Silu vere kojom je prožet naš život. Jer mi da nemamo veru, mi ne bi bili ni živi. Mi verujemo da ćemo biti živi i sada, i sutra, i za 10, 20 godina. I ta vera nas održava u životu. A evo u današnjem evanđelju čusmo kako žena koja je 12 godina bolovala od tečenja krvi priđe pozadi Isusu, jer je verovala da će samo ako se dotakne haljina njegovih prestati tečenje krvi njene. I sa potpunom verom, potpuno predavši svo svoje srce i svoj um i svoje misli i svoj život, ona je prišla sa takvom verom, sa poverenjem Hristu i dotakla se i ozdravila. Takvu veru Gospod traži. Ali ne treba nama takva vera samo zato što Bog to traži od nas, nego zato što je nama to zaista potrebno. I šta kaže Hristos ženu? Ne boj se kćeri, samo veruj i idi u miru. I drugi događaj koji se u isto to vreme dešavao, kada je Jair, starešina jevrejske sinagoge, došao Hristu i zamolio ga da uđe u dom njegov, jer je njegova kći na samrti. A onda, dok on još to govoraše Hristu, dođeše iz njegovog doma i rekoše: ne trudi učitelja, či tvoja umre. A Hristos opet kaže iste reči koje je možda samo 2 minuta pre toga rekao ženu: ne boj se, saberu i bit će spasena. Vera ne može biti vera u nešto zlo. Vera može biti samo vera dobra. I mi kada govorimo o veri, o svojoj ličnoj veri ili o veri uopšte, mi sami tim podrazumevamo nešto dobro. Niko ne leže u krevet uveče govoreći da veruje da neće ujutru ustati. Nego da veruje da će ustati. Niko ne veruje u Boga da bi mu Bog dao nešto zlo, nego veruje da bi mu dao dobro. Vera sama po sebi je dobra. Uzmimo primjer, evo,
recimo, dve navijačke grupe došle u halu i bodre svoje timove. Jedna navijačka grupa peva navijačke pesme, bori se cela hala, verujući u pobedu svoga tima. A ona druga navijačka grupa zviždi i pravi urnebes u hali na tribinama, da bi onaj protivnički tim izgubio i tako oni hoće da njihov tim pobedi. I sad, sjetite se atmosfere onih koji pozitivno navijaju i onih koji negativno navijaju. Ko u šta veli. Ili preneseno na naš život, na našu svakodnevnicu. Ljudi koji veruju da će im biti dobro, da će biti srećni i zadovoljni ako se oni sami potrude u svom životu. Da čine dobro i da to dobro bude izvor njihovog dobra, njihove sreće, njihove radosti i zadovoljstva. Ili oni drugi ljudi koji jedva čekaju da se nekome desi zlo da bi njima bilo. Ili preneseno, recimo, na naš hrišćanski život, na aktuelne priče o posljednjim vremenima. Jedni crkvi veruju u dolazak Hristov i o tome pričaju, a drugi kao da veruju u dolazak Antihrista, iako se smatraju hrišćanima i to boljim od svih ostalih i samo pričaju o Antihristu. Iako oni govore da veruju u Hrista svojom pričom, u stvari oni samo dokazuju da oni jedva čekaju da će doći Antihrista, ne Hristos. Jer im je puna glava Antihrista, puna im srce Antihrista, puna im usta Antihrista, puna im usta zla. I samo govore kako niko ne valja ni državi, ni crkvi, kako je sve propalo i bezdobno nema spasa. I sve je crno. I nigde nema izlaza. I evo već je posljednja vremena i evo već su došli i žigovi i čipovi i eto Antihrist. Eto tu je, samo što nije došao. I kad bude došao, oni će govoriti, eto, smo bili pravi, smo ono bili govorili, a u stvari njihova je želja samo da oni budu pravi. Nije im želja da dođe Hristos. Nije im želja da naslede večni život. I onda ja ponekad pomislim i kada dođe Antihrist, jer mora doći da bi došao Hristos, da će Antihrist prvo takvima dati orden za zasluge zato što su ga dobro izreklamirali. I zato što su dobro uneli strah i pometnju hrišćana. Da mi hrišćani više ne znamo ni koga čekamo, ni šta radimo ovdje na zemlji, ni što živimo, ni koji izgledi sa našeg života. I onda kao da smo pogubljeni, više i ne razmišljamo o tome da će doći Hristos. I više se mi ne spremamo dolasku Hristova i ne radujemo se. Nego počinjemo da se spremamo za dolazak Antihrista. Kao da je to cilj nas hrišća. Pa onda tobož treba da nađemo neku pećinu u planini, pa da nabavimo konzervi za 3,5 godine, da imamo šta da jedemo, pa da se sakrijemo od Antihrista dok dođe Hristos. I gde je tu vera? Gde je tu vera u tome? Ako se ja radujem zlu koje treba da dođe da bih ja dokazao nekome da sam ja bio pravo. Je li to hrišćanstvo? Je li to hrišćan? Je li to crkva? Je li to sveštenik? Je li to monah koji tako postavlja svoju veru? Koji tako propoveda svoju veru? Niti ima tu hrišćanka, niti ima sveštenika, niti ima monaha. Niti ima tu crkva. Onaj koji veruje, on veruje u dobro. On veruje u pobedu dobro. I on govori samo o dobro. Naše čekanje jeste čekanje Hrista. A ako ja budem
samo zaokupljen svojim umom, svojim bićem, antihristom, ja ću uopšte potpuno zaboraviti da Hristos treba da dođe. I neću biti spreman da ga dočekam i neću uopšte ni primetiti da je došao. A ako ja budem svoj um i svoje biće celokupno zaokupio dolaskom Hristovi i spremao se kako ću što dostojnije, što radostnije da dočekam drugi dolazak Hristov i da nasledim obećano carstvo i večni život, onda meni ne samo da Antihrist neće moći ništa, nego će Bog učiniti da mene Antihrist neće ni vidjeti, da mene muke hrišćana u takozvane vremena neće ni dotaći, pa će Bog učiniti da ja, iako ne budem imao šta da pojedem i popijem, da ne budem ni gladan, ni žedan. Pa u Boga, onda Boga mi verujemo, ako to ne verujem. U kog i kakvog Boga onda ja verujem, ako ne verujem, da je On moćan mene da zaštiti. Zato je potrebna vera nepodeljena, vera bez ostatka, vera iz čistog srca, vera potpuno predana Bogu, da sve svoje misli, sva svoja osjećanja i sav život svoj Hristu Bogu predano, kao što se i molimo svakoga dana na večernju službi, na jutarnju službi, na liturgiji, čujete i sami da sveštenik izgovara te reči, da sam život svoj Hristu Bogu predava. Takvu veru imala je žena od očiva i dobila isceljenje. Takvu veru imao je Jair, knez jevrejski, starešina sinagoge jevrejske. I Hristos je njegovu umrlu ćerku podigao iz mrtvih, vaskrsao je dušu i ponovo povratio u telo. Takvu veru da se trudimo da imamo u svojem životu. I ako budemo takvu veru imali, onda ćemo zaista moći ići u miru, kao što je Hristos rekao ženi krvotočivoj, vera koja spasla te je i u miru. Kao deca što imaju poverenje u svoje roditelje i kad su u naručju zagrljeni roditeljskom, deca se smiju, jer imaju potpuno poverenje u svoje roditelje. A Bog je naš Otac, a mi smo deca Božija, sinovi Božije, a Hristos kao Sin Boži je naš brat, koji nas voli neizmjerno, koji nam sve daje, samo ako mi hoćemo da primimo to što nam daje. I onda kada sa takvim mislima i osjećanjima hodimo u životu, da nam je Bog Otac, da nam je Hristos brat najrođeniji, onda zaista možemo ići kroz ovaj život u miru. I ma kakve bure, iskušenja i nevolje da nas nađu, mi znamo ko je naš Otac, znamo ko je naš brat, mi znamo ko je naš Bog, mi znamo ko je naš roditelj, mi znamo ko nas čuva u ovom životu. Samo ako se potpuno predamo svom dušom svojom i svim bićem svojim,